Hvala. Slično kao prethodno obrazloženje, samo sa mnogo većom težinom, mi mislimo da je glavni krivac za ovo što se dešava u Skupštini, za konstantna kršenja Poslovnika, predsednica Narodne skupštine Maja Gojković i zbog toga i predlažemo njenu smenu. Urušavanje dostojanstva Narodne skupštine ide kroz konstantna kršenja pravila koja postoje, čime se pokazuje građanima da pravila izgleda ne važe za sve, nego da je moguća njihova selektivna primjena. Podsjetiću sve građane da je poslanička grupa Dosta je bilo predsednici Narodne skupštine gotovo 30 puta uputila pitanja, poslanička pitanja, na koje ona ima obavezu da odgovori u roku od 15 dana i to pismeno da odgovori, ne usmeno nakon postavljanja pitanja, ni jedan jedini odgovor nismo dobili. Znači, nakon što postavimo pitanje, ono se otkuca od strane stručnih službi, uputi predsednici Narodne skupštine, odgovori ne stižu. Umesto odgovora, nakon izlaganja poslanika imamo predsednicu Skupštine koja komentariše pitanja, umesto da u skladu sa poslanikom odgovori na njih u pismenom obliku. Zatim, kao što smo i danas mogli da vidimo, u Skupštini vladajuća većina glasa na zvonce. Po nama to je jedno veliko ponižavanje ovog doma. Znači, ako obratite pažnju od početka zasedanja ove Narodne skupštine, svaki put kada vladajuća većina treba da glasa za neki predlog, predsednica Skupštine pritisne zvonce i time im da signal da treba da glasaju za. Svaki put kada trebaju da glasaju protiv, odnosno da ne glasaju, zvonce se ne čuje. Ovo mogu svi da provere, ovo mogu i mediji da provere. Vrlo jednostavno, vidi se u svim snimcima iz Narodne skupštine. Imamo veliki problem vređanja unutar Narodne skupštine od strane poslanika vladajuće većine, gde nakon diskusija o amandmanima, gde govorimo o tački dnevnog reda, predlažemo stvari koje možda recimo i nisu dobre po mišljenju poslanika vladajuće većine, međutim to ne bi trebalo da izazove vređanje, priču o ličnom životu, pokušaj omalovažavanja, zato što to za sobom povlači da omalovažavaju sve građane koji su glasali za narodne poslanike koji se nalaze u ovom domu. Narodna skupština je vrhovno zakonodavno telo, najvažniji nezavisni organ koji bi trebao da kontroliše rad vlasti, izvršne vlasti, to se u ovoj skupštini dešava, ni jedan predlog opozicije ne prolazi, ni jedan anketni odbor, ne možemo ni jedan predlog da podnosimo ni na samim odborima, pošto to vladajuća većina odbija, ni jedan parlament u uređenom svetu se ne ponaša na ovakav način. Znači, opozicija je potrebna svakoj parlamentarnoj demokratiji da iznosi argumente protiv i da daje predloge za poboljšanje ovih zakonskih predloga. Znači, predlog je da se Maja Gojković smeni, odnosno razreši mesta predsednika.